Ja sam Goca Tržan, a vi gledate IDJ Hot. Ćao ljudi, dobrodošli u novi Hot. Na sam početku da se malo zagrejemo, idemo na trening sa Gocom Tržan. Ja moram naporno da treniram, da ne bi bila kao slon. Ko je taj bezobrazno lep o kome peva Indi? Obavezno čekirajte ovaj novi hit na idjvideos.tv kanalu. Bezobrazno lep, prevrnut ćeš grad i s njom i bez nje, ko svaki muški gad. Crni sin obara sve rekorde, 5 milion zabeležila je ova super trojka. Šajmo novi hit, a i novo gostovanje u prilogu One on One. Danas on odgovara na vaša pitanja. Muriz, jel tako? Kakvu poruku imaš za hejtere? Kakvu imamo za hejtere? Olja Karleuša i Shine definitivno imaju hit. Laži slatke stigle su već do 1 miliona. Ma šta ću ja sa tobom, ženska rož za veze kratke. Dok od mene nije prošlo, imuna sam ja na laži slatke. Najslušanija numera 2015. godine, Opasna igra, postigla je slušanost od 29 miliona. Već smo pričali o novom duetu Mine Kostić i Đusa. Mina je u prošlom Hotu izjavila da je Đus malo lud, a danas joj on odgovara. U svakom slučaju, pokajaćete se ukoliko ne odgledate ovaj prilog, on je kao i uvek beskrajno zabavan. Pogledajte Minu, Mina, please. Pogledajte, izgleda kao, proletni plod šume. Mega hit Crni sin možete pronaći i na svim digitalnim storovima. Bane Nedović sa novom numerom se takođe nalazi na svim storovima. Mariah Carey gostujući u jednoj emisiji hvalila je Beyoncé izjavivši da je ona sjajna i talentovana žena. Šok je usledio kad je na pitanje voditelja šta misli o Jennifer Lopez izjavila da ne zna šta da kaže jer ne zna ko je ona. Isti odgovor imala je i za Nicki Minaj. Rada Manojlović odgovorila je na spekulacije da je otišla pod nož i sredila nos. Ona je izjavila da se previše boji operacije i da nije tog straha da bi odmah operisala i nos i grudi. Apsolutni hit na netu je grupa na Facebooku Kupovina poklona za Anastasijino punoletstvo. Trenutno više od 170.000 ljudi se prijavilo da ide na ovaj događaj, dok je pored njih još 61.000 zainteresovana za kupovinu poklona Cecinoj ćerki. Ova šala nastala je zbog medija koji već mesecima bruje i najavljuju ovu spektakularnu proslavu. To je to za ovu nedelju. Kao što ste već navikli, svi prilozi vas čekaju na kraju ovog klipa. Kliknite like i follow na svim našim društvenim profilima, kliknite subscribe na IDJ Videos i na IDJ Hot kanalu. Pišite mi na mail jovana@idjvideos.tv, a mi se vidimo sledećeg petka jer petak je rezervisan za Hot zabavu.